Šta više volite, Ferrero ili Raffaello? Ja sam definitivno veći ljubitelj Raffaello kuglica i zato sam odlučila da danas podelim sa vama recept za ovu preukusnu Raffaello torticu koja ima onaj originalni ukus Raffaello kuglica. Sigurno će vam se svidjeti i mene je oduševila. Za koru treba vam 100 do 150 grama badema, fino ih usitnite, sameljite u secku i dodajte maksimum 100 grama napolitanki. Ja sam ovdje koristila mlečne, ali vi možete da dodate i one sa kokosom za još puniji ukus. U ovu smesu dodajte malo mleka, nekih 100 ml, da bi prosto smesa postala glatka i da bi mogla da se razvije lepa korica. Ja sam smesu zatim izlila u kalup prečnika 16 cm i preko posula malo kokosovog brašna. Ovako spremljena korica ide u frižider na hlađenje dok pripremamo fil. Ovaj beli fil je zapravo ono što daje onaj specifičan Raffaello ukus ovoj tortici i potrebno vam je 250 ml slatke pavlake koju treba umutiti mikserom, a znaćete da je gotova tako što okrenete posudu naopako i ako fil ne klizi i ništa ne ispada iz posude, to je znak da ste ga sasvim dovoljno umutili i ovdje treba stati jer ako nastavite sa mućenjem doći će do formiranja grudvica što naravno nikako ne želimo. U ovu smesu dodajte i 250 grama mascarpone sira. Ovdje naravno možete koristiti i bilo koji krem sir. Meni je možda za mrvicu bolji ala kajmak zato što ima blagu kiselost, ali naravno izbor je na vama. Ukoliko želite da bude baš slatko, dodajte i kašičicu meda, ali ovo je zaista opciono jer je sam fil dovoljno sladak pa vam med i nije potreban. Sve to dobro promešajte i dodajte 80 do 100 grama kokosovog brašna. Još malo promešajte da se sve lepo sjedini i da se ne formiraju grudvice. A na pari istopite 100 do 150 grama bele čokolade sa 50 ml mleka. Istopljenu čokoladu dodajte u ovaj fil i sve to dobro promešajte. Kad ste dobro promešali, fil ide preko ohlađene korice i naravno oblikujte torticu špatulom i nožem. Ja sam ovdje skinula obruč da bi mi bilo lakše da oblikujem fil i kao dekoraciju koristila sam kokosovo brašno i naravno bademe. Nakon toga tortica ide u frižider na hlađenje minimum sat vremena, još bolje ako odstoji preko noći i spremna je za degustaciju. Nemojte da vas zavara ovaj mali kalup. Kalup jeste prečnika 16 cm, ali je ova torta jako ukusna, kalorična i što bi se reklo jaka, tako da nećete moći puno da pojedete. Ako vam se ovaj recept svideo, obavezno lajkujte ovaj video, komentarišite, pišite mi vaše utiske i naravno subscribeujte se na YouTube kanal Kutak ukusa. Obavezno podelite ovaj video sa prijateljima, a mi se vidimo već sutra sa novim receptom.